Filipe, moja definicija utakmice smeštena u jednu reč, šteta. Pa, stvarno mi je teško da pričam posle utakmice. Ne znam koliko, ali sigurno 7-8 izglednih šansi, gol šansi smo imali. Drugo poluvreme naše. Da kažem, totalna dominacija u drugom poluvremenu i kroz posed i kroz prilike i stvarno smo dobro igrali. Teško mi je da pričam ovako vruće glave posle utakmice. Stvarno mi je teško pao još ovako ubedljiv poraz. Neko će misliti da smo bukvalno poniženi, a najmanje što mogu da kažem je da smo bili ravnopravni protivnik danas. Malo pre sam s Markom razgovarao, ovo će neko da plati. Pa ja se nadam da će ove promašaje neko morati da plati, jer stvarno 7-8 izglednih prilika da napravite u ovoj ligi na gostujućem terenu, stvarno nemam šta da zamerim momcima, stvarno su svi dali svoj maksimum i ne mogu da kažem da smo loše igrali, jer smo stvarno dobro igrali. Primili smo bukvalno iz 2,5 šuta 3 gola, prvi euro gol sa 20 i nešto metara, posle u završnici 2. Imali smo 100% Radivojević. A imali smo, da, Radivojević imao, Mirković, dve šanse, ono tamo, Pobulić. Pred golom Pobulić i Radivojević. Ne mogu sad ni da nabrojim sve. Zaista 6-7 gol šanse izglednih 100%. Ajde tebi da kažem, razgovarao sam s predsjednikom kluba, je divan čovjek. Rekao je da je iznenađen, da je ovo previsoko, da je remi ili minimalan poraz Pirotskog, Radničkog. Možda za njih bi je okej, ovo je zaista štete i teško je vratiti se kući posle ovakvog poraza. Zaista teško mi je pao ovako ubedljiv poraz, upravo zbog te naše stvarno dobre igre. Znači, ko je gledao, ko je bio na stadionu, može stvarno da kaže da je Radnički danas bio u najmanju ruku ravnopravan protivnik Kragujevčanima, ali eto, mislim, fudbal je to, ne iskoristite svoje šanse i domaćin iz, ne znam, iz polu šanse povede 1-0, mislim, ne polu šanse, majstorski gol, čovek je pogodio same rašlje sa 30 metara, ali opet iz polu šanse. Primili smo dva gola. Pa dobro, drugi gol iz kontranapada. Krenuli smo da damo gol i gubili, primali golove. Idemo dalje, file. Pa moramo dalje, ovo je prvo kolo. Nedelja je nova utakmica. Tako je, mi moramo da nastavimo da igramo ovako i da igramo još bolje od ovog. Jer ja sam siguran da ova ekipa to može i da će ova ekipa iz utakmice u utakmicu dizati formu.